Zamislite dakle sad ovakvu situaciju. Čovjek imao rak i to valjda kostiju. I grudna kost i rebra, sve to otišlo. I onda se umešaju mašinci i isprojektuju na Niškom mašinskom fakultetu čitav taj deo, i grudnu kost i delove rebara, i čovjek danas diše. Zbog toga smo danas pozvali u studio dekana Mašinskog fakulteta, doktora Miodraga Manića i profesora Miroslava Trajanovića. Dobar vam dan. Dobar dan. Dobrodošli i zaista sve čestitke za ovako nešto. Ja rekao na početku, kad su mašinici u pitanju, obično pomislim prvo na Macolu i na Pajser. Ali, boga mi, sad se radi malo drugačije. Sad su manje Macoli i manje Pajseri. Jel tako? Sad je to sve prešlo na nivo interneta i kompjutera. Dakle, kako ste se našli u ovoj priči? Ovako, Mašinski fakultet u okviru svojih aktivnosti koje su pored nastave vezane i za razvoj i realizaciju projekata i novih proizvoda, aktivno učestvuje u realizaciji projekata koje finansira naše Ministarstvo nauke i tehnologije, učestvuje u projektima koje finansira Evropska komisija u okviru okvirnog projekta FP7, Tempus projekta i DAD-a, tako da ukupno imamo 25 domaćih projekata na fakultetu i 7 projekata međunarodnih koji se direktno finansiraju od strane Evropske komisije. I ti projekti su uvek vezani za rešavanje nekih konkretnih problema iz osnovnih ili tehnoloških nauka i drugih aktivnosti. I jedan od takvih projekata koji je Mašinski fakultet uradio u saradnji sa Medicinskim fakultetom iz Niša, Mašinskim fakultetom iz Kragujevca i Medicinskim fakultetom iz Kragujevca je takav da se odnosi na reverzibilno modeliranje određenih delova koštano-zglobnog sistema i mi smo u taj projekat ušli još prošle godine. Taj projekat finansira Ministarstvo nauke i tehnološkog razvoja i jedan od konkretnih rezultata tog projekta i ovo o čemu ste pričali, o čemu će profesor Zjanović detaljnije reći, je to da se izradi jedan implantant koji može da se ugradi u koštano-zglobni sistem kod čoveka na bilo kom mestu, normalno u skladu sa zahtjevima medicine. Profesor